Transkript audio zapisa sastavljen dana 11.3.2004. godine. Dobar dan svima, stanje nepromijenjeno, jel tako? Što se tiče veća, branilaca, optuženi su također tu. Kažite, nastavljeno 11.3.2004. godine u 9:30. Konstatuje se da je veće u neizmijenjenom sastavu te da su prisutni optuženi i svi branioci kao i zamjenik tužioca za ratne zločine. Kolega Vujin, da li ste dobili ovaj izveštaj lekara za Vojnovića? Dajte, jutro su mi doneli taj izveštaj lekara, jer smo mi onaj dan, mi smo naložili da se lekarski, tako da je, evo, to smo dobili. Nastavljamo sa saslušanjem optuženih. Optuženi Mađarac Predrag. Gospodine Mađarac, da li ste razumeli optužbe koje ste čuli prekjuče? Jesam. Dobili ste i optužnicu u pismenom obliku pre jedno, dva, tri mjeseca, jel tako? Dakle, razumjeli ste za šta se teretite. Po zakonu niste u obavezi da iznesete vašu odbranu, ne morate da odgovarate na pitanja koja ćemo vam mi ovdje postaviti, dakle, možete se braniti ćutanjem, ali pre toga ja da vas pitam da li priznajete izvršenje krivičnog dela koje vam se stavlja na teret optužnicom i svoju krivičnu odgovornost? Ne. Upitan od strane predsjednika veća iskazuje, razumeo sam šta mi se stavlja na teret optužnicom, ne priznajem da sam izvršio krivično delo, ni svoju krivičnu odgovornost, a potom poučen izjavljuje. Da li želite dakle da iznesete vašu odbranu ili ćete se braniti ćutanjem? Izneću odbranu. Iznećete vašu odbranu, iznećete svoju odbranu i potom u svoju odbranu iskazuje. Gospodine Mađarac, izvolite, recite nam sve što mislite da treba da nam kažete, znate zašto se teretite, dakle, objasnite gdje ste bili tih dana, šta ste radili i tako dalje, da li ste bili na Ovčari, da li ste bili tamo na Grabovu, kako se to tvrdi. Kada se to desilo? Da. Bio sam kod svog strica u kući koja se nalazi u ulici Petrova Gora 4, sad ne znam kako se zove ulica po njihovom. Tamo sam već duže vrijeme boravio, pošto sam u 9. mjesecu bio ranjen u akciji deblokiranja kasarne JNA i onda sam bio jedno vrijeme u Negoslavcima u bolnici. Posle sam bio neko vrijeme smešten malo na oporavku kod prijatelja u kući, porodičnih prijatelja u Negoslavcima, zatim sam se vratio kući na Petrovu Goru. Pošto nisam više bio sposoban za borbena dejstva, imao sam i gips na ruci, tamo sam se oporavio i nakon nekog vremena, kada mi se stanje malo poboljšalo, priključio sam se ljudima iz te ulice u Strašu. Pošto je ta ulica na samom rubu grada prema jednom selu Bogdanovci, koje je bilo hrvatsko selo, koje mi je pretila najveća opasnost i tu smo održali stražu u večernjim, noćnim satima. Uglavnom, i to mi je bilo zaduženje tih dana pre oslobođenja i posle oslobođenja. Sigurno, jedno mjesec dana nisam se nigde udaljavao iz kuće. Dakle, uopšte niste bili na Ovčari, uopšte niste bili na Grabovu. Ne, ne. Davali ste stražu, da li ste bili organizovani kao neka jedinica? Pa ne znam kako je to. Jeste imali nekog komandanta, komandira, da li je neko bio zadužen da vam deli zadatke, da razvodi stražu, da određuje kad će ko da stražari, u kojim smenama i tako dalje? Pa nisam bio toliko upućen, ali postao je jedan čovjek koji je bio iz ulice Petrova Gora, koji je otprilike to malo organizovao. Nije bio neki komandant, nego čisto čovjek koji je to malo organizovao da se zna ko kad ide na stražu i tako. Ko je to? To je Galović Ilija. Galović Ilija? Jeste. Vi ste u vašim prethodnim iskazima rekli da ste bili u pozadinskoj jedinici kojom je komandovao Galović Ilija. Pa to je kao neka pozadinska, kako bih rekao, nismo učestvovali u aktivnim borbama. U kom smislu? Na položaju, da, mi smo bili u toj pozadini gdje je bila i kuhinja i tako te osnovne stvari za život, neka kao mala onako poljska ambulanta. Koliko vas je bilo u toj jedinici? Pa ne znam, tako jedno 15-20 ljudi, možda, ne znam sad tačno, nisam bio tamo prisutan u nekoj, nije to bilo u komandi, ja sam jednostavno bio u kući i onda kad bi on došao kaže, ajde vreme ti je, na primjer, da odeš 2-3 sata, 4 sata i onda mi stražarimo tako oko baštama čisto. Tu su bili u pozadini neki minobacači koji su ostali ovdje od JNA, pa smo i to malo pazili i tako. Dakle, Galović vam je delio zadatke. Da, nije zadatke, čisto onako. Kad će ko da stražari, gdje će ko da stražari i onda... Da, pa može se tako reći, ali svi smo bili tu iz tog dela grada, pa tako da smo više sami znali. Nije bilo potreba nekih za nekom posebnom organizacijom. Da. Da li znate lice čovjeka, osobu pod imenom Dukić Nikola? Znam. Nadimak mu je Giđa. Da. Znate li nešto o njemu reći? Od kad se sa njim znate? Pa upoznao sam ga posle rata u gradu. U Vukovaru?
Pa mislim da je on bio jedan od suvlasnika jednog kafića poznatog, gde je većina Vukovarčana izlazila i tako sam ga i upoznao preko nekih drugih prijatelja i onda povremeno smo se tako družili, ništa puno, ali znali smo se, nije to veliki grad. Ali, dakle, posle rata, da, posle rata, pre toga ne, ne, ne. Jel znate gde je on sada? Ne znam. Ako se ne varam, vi ste kod istražnog rekli kako se zove taj kafić. Ja mislim da se zove Tri ruže. Tri ruže, tako je. Pa ste govorili da, samo da vas podsjetim, da je navodno imao i neki kafić u Apatinu. Jel tako bilo? Ne, ne, čini mi se da je jedno vreme živeo u, posle rata negde 98. ili 99. godine. Samo bih hteo nešto da kažem ovo oko ovih izjava u SUP-u i pred istražnim sudijom, da ostajem u potpunosti kod tih izjava, samo ovde, kod ove izjave jedna mala greška, to sam kasnije primetio. Da li je to samo ono vezano za Buliđu? Da, da, za Buliđu. E, to sam upravo hteo da vas pitam. Znate šta, pred istražnim sudijom, kad sam govorio kao i u policiji, to je bilo dosta dugo vremenski i onda je sudija to skratio, kao i u policiji su skratili to, da ne bi se širilo puno, da ne bi bilo verovatno dokumentacije, verovatno ono najbitnije što je za SUP, pa su me tako pitali za stotinu imena, tako reći, ja puno imena, da li znam te ljude, šta otprilike radi, da li sam čuo da su oni bili na Ovčari. Tako kad me sudija pitao za Buliđu, ja sam mu odgovorio da znam tog čoveka, da ga nisam vređao ni za vreme rata, ni za vreme posle rata, ali da ne znam da li je bio na Ovčari. A ovdje je upisano poznaje Milana Bulića Buliđu, nisam ga viđao tih dana tamo na Ovčari i u gradu. Mislim, to je greška, pošto nisam bio na Ovčari, nisam mogao ni da ga vidim tamo. To je čisto bilo u tom skraćivanju rečenica, pa je tako ispalo. Razumem. Da li od kada poznajete Vujovića, Vujanovića, ostale optužene ovde, Atanasijevića? Većinu optuženih znam posle rata neko vreme, čisto smo se sretali u gradu. Samo znam iz komšiluka, pošto nije daleko stanovao Stanko Vujanović od moje kuće, iz viđenja, nikada se nismo družili. Da li znate kakve su njihove aktivnosti bile? Vi ste bili u toj, davali ste te straže tamo u pozadini i tako dalje. Da li znate kakve su bile njihove aktivnosti tih dana? Da li su se oni borili? Ne bih znao reći, pošto nisam bio nigde učesnik posle rata. Ja sam bio samo taj prvi dan. To je bilo 14.9.1991. kada je taj oficir JNA došao. Vi ste jedno vreme bili u bolnici, jel tako, na kućnom lečenju, a posle ste davali te straže, to pitam, znači u tom vremenu. Da, da, nisam imao nikakve kontakte sa njima do posle rata. I ne znate šta su oni radili? Pa ne znam, znam, tako iz priča, samo da su učestvovali u borbi i da su kao i svi ostali. Jel postojala teritorijalna odbrana Vukovara kao jedinica, kao organizaciona? Jel su ljudi raspoređivani po nekim vodovima, četama? Teritorijalna odbrana. Tako je, da li je to postojalo tada? Nije bilo sigurno kad sam ja, kad sam bio mobilisan, bili smo svi mobilisani. Ko vas je mobilisao? Pa ja ne znam kako se zove taj oficir, tu je došao jedan oficir JNA tadašnje. Da li vam je neko podelio neke pozive? Ne, usmeno, koliko se ja sećam. Gde je došao? Tamo, u tu ulicu, u Petrova Gora. Petrova Gora? I doneo je uniformu, zadužio me sa opremom i rekao je da se spremimo, treba da se ide na deblokiranje kasarne, pošto je ona opkoljena bila u kasarni. Koliko vas je bilo tada tom prilikom? Pa ja mislim da sve skupa nekih 40-ak ljudi. Jesu li bili tu Vujović, Vujanović? Pa ja koliko se sećam da su bili Vujović i Vujanović. Da su i oni tada bili. Da, to je taj jedini dan kada sam ih video. Odmah taj dan sam bio ranjen ispred kasarni i prebačen u bolnicu i posle ih nisam video. Dobro, pitanja? Samo jedno pitanje. U kakvim je on odnosima sa Nikolom Dukićem Gidžom? On je nešto govorio o tome. Da li su se poznavali i kakvi su odnosi bili? Da odgovorim? Da, da, nam odgovorite. Pa eto, kažem, Dukića sam upoznao posle rata, imali smo mnogo tih zajedničkih prijatelja. Povremeno bi se družili negde u lokalnom kafiću, kada bi sedeli, normalno bi pričali, pozdravljali se. Dakle, niste bili u nekoj zavadi, niste imali nekih sukoba, to je ono što vas pitamo. Koliko ja znam, nije bilo nekih sukoba, možda nekih sporečkanja ovako sitno negde, ne znam, pod nekim uticajem alkohola ili nešto, da li je moguće, tako bilo, ali ništa krupno nije bilo. Nemam pitanja više. Hvala, branioci. Imate li još nešto da kažete, gospodine Mađarac? Pa, eto, samo ne bih više ništa, jedino
pošto me čudi da je taj, kad sam dobio spis, da me taj Dukić, da me navodno video tamo, to me jako iznenadilo, jer stvarno, ne znam, nikad nismo imali nikakvih sukoba. Po spisima vidim da je tamo jako puno ljudi bilo koji me znaju celog života, od rođenja, i koji svi znaju ceo grad da nisam tamo bio. Tih dana se nisam apsolutno kretao, ni u gradu, ni na jednom mestu gde su me pitali u SUP-u i tužioci, pitali su me i za kasarnu i za bolnicu, ne znam, neka mesta, apsolutno tamo nisam bio, svi znaju da nisam bio. Tako da nisam bio ni na Ovčari, niti me tamo neko video. Sad ne znam, stvarno, ne znam njihove razloge, ja sam ubeđen 100% da me je zamenio s nekim, jer vidim tamo da je on dao izjavu da je bio mrak, da se to dešavalo u noćnim satima, 100% sam ubeđen da me je zamenio. Dobro, čućemo njega i njegovo objašnjenje, jel tako? Molim vas, pitajte sudija optuženog da li je u istražnom postupku imao mogućnost da prisustvuje saslušanju bilo kog svedoka u ovom istražnom postupku. Razumeli ste šta vas pita branilac? Nisam tačno razumeo. Branilac vas pita, dok je vođena istraga protiv vas, jel? Da li ste bili u situaciji u prilici da prisustvujete saslušanju jednog svedoka? Ne, niste. Ovo je pitanje za sve okrivljene. Ja nisam hteo svakog posebno da pitam. Na kraju molim vas sve da pitate. Da li je bio mogućnosti da postavlja pitanja u istražnom postupku bilo koji, s obzirom kad je odgovorio ovako? Sudija meni nikada nije rekao. Imamo zapisnik o saslušanju svedoka gde je konstatovano da je prisutan tim saslušanjima, tako da samo da napomene meni, nikad niko nije objasnio nikakva moja prava i da na saslušanjima, na prisustvovanju mojih branilaca, niko, mislim, niko mi ništa nije objasnio. Meni su rekli, meni su telefonski javili da dođem dan ranije, da dođem jer im trebaju neke informacije, da nisam usumnjičen i da ne sledim ih hapšenje. Sad ne razumem šta govorite, iskreno da vam kažem. Nema veze. Zato što ja imam dva vaša zapisnika o vašem saslušanju. To je zapisnik o saslušanju vašem pred radnicima Uprave za borbu protiv organizovanog kriminala 11.11.2003. godine. Konstatovano da je tu prisutan zamenik Knežević, konstatovano da je tu prisustvovao vaš advokat Pereski, tako isto je to i prilikom saslušanja 13.11. kod istražnog sudije i vaš branilac i zamenik. Da sad ne objašnjavam, ne znam kojim, o čemu vi pričate. Nije bio prisutan branilac, meni je branilac poznat nakon 6 sati razgovora, pa samo da potpiše zapisnik, ali to nije bitno, samo da potpiše zapisnik. Da, mislim, gospodin branilac pita, ja sam tu da pojasnim, ali kaže, meni su rekli, meni nije potreban ni branilac, niko, jer ja nisam ni osumnjičen, nisu došli da me hapse i nakon nekih 6 sati su mi rekli, dobili smo poziv iz Beograda i da te moramo uhapsiti i zvaćemo advokata da potpiše. To je sve što sam ja znao i oni su me sproveli u okružni zatvor u Novom Sadu i posle nisam prisustvovao ni jednom saslušanju bilo kojih svedoka. Dobro, prema ovome ovde zapisniku proizilazi da je vaše saslušanje ili sačinjenje ovog zapisnika započeto u 14 sati, dovršeno u 15.30, znači nekih sat i po. Ne, to nije tačno. Moguće je to, dobro. Znamo tužioce, svi svedoci, znamo kako se to radi, ali sam shvatio isto tako da ove zapisničke konstatacije uopšte nisu sporne. Vi ih niste doveli u sumnju, rekli ste da želite da to bude vaša odbrana i u istražnom postupku kad ste posle 2 dana tražili od istražnog sudije. Nije to toliko bitno zato što ja stojim iz ove izjave pred istražnim sudijom. Dobro, čuli smo sve to, hvala lepo, možete ići. Optuženi Vojinović Milan. Gospodine predsjedniče, hoćete dozvoliti jedno par minuta samo? Naravno, naravno, ako niste bili u prilici, naravno. Da popričate sa, evo tu negde. Optuženi Vojinović Milan, najpre upitan od strane predsjednika veća, izjavi. Gospodine Vojinoviću, da li ste razumeli zašto se teretite? Razumeo sam. Razumeli ste? Yes. Ne morate odgovoriti na ovo pitanje, pretpostavljam da ste se u tom smislu već i konsultovali sa vašim braniocima. Da li priznajete da ste izvršili ovo krivično delo i svoju krivičnu odgovornost ili ne? Ne priznajem jer nisam nikoga ni ubio, niti sam uopšte bio prisutan tom događaju za koji se teretim. Kažite, optužnicu sam razumeo, ne priznajem da sam izvršio ovo krivično delo, nikog nisam ubio, tamo nisam bio ni prisutan. Da li ovo znači da želite da iznesete vašu odbranu, po zakonu niste u obavezi, možete se braniti i ćutanjem. Znate šta, ja ću moju odbranu izneti, ali sam ja izneo i kod istražnog sudije i nemam ništa da dopunim, nemam ništa da... Dobro, kažite, odbranu ću izneti, a potom u svoju odbranu iskazuje. Gospodine Vojinoviću, evo ispričajte nam svima ovde prisutnima sve što mislite da treba da nam kažete.
E, sad ne znam otkud da počnem, šta vas interesira, podatke su mi uzeli, ja znam odakle, ako hoćete redom dalje, moj dolazak. Od kad živite u Vukovaru? U Vukovaru živim od 1969. godine. Od 1969. godine sam došao u Vukovar, tamo mi je brat živeo jer me on doveo tamo posle armije. Tamo ste bili kad su počela sva ta nesretna dešavanja, jeli, 1991. godine. Bio sam 20 godina, radio, sticao decu, stekao, ženio se, sve sam, mislim, osnovao u Vukovaru, razumete, osnovao sam život svoj koji sam dočekao do starosti. Da, kažete da ste tamo bili do 1991. godine kada je sve to krenulo. 1991. godine bio sam kad je sve to krenulo. Kako je krenulo? Jeste li bili angažovani kao borac, dobrovoljac, teritorijalac, rezervista, ne znam ni ja kako, da li ste bili na neki način angažovani u jedinicama? Znate šta, kao mještanin sam bio angažovan na stražama, razumete? Da. Na straži, kad su počela sama dejstva, ja sam bio raspoređen isto na straži kad sam bio. Međutim, 2.10., ja mislim da tamo piše 5.10., što se ne slaže datum, 2.10. je došla gardijska jedinica gde smo mi bili raspoređeni po jedinicama da kao vodiči neki, kako da nazovem, kao vodiči koji poznajemo grad Vukovar, jeli, tako sam bio raspoređen kod kapetana Zirojevića u gardijskoj jedinici, ali sam bio bolestan već tada, ne znam koliko ste upoznati sa tim. Da li znate koja je to četa, koji je to bataljon? E sad... Ne bi vam ja znao, ja sam bio tek kad sam raspoređen i došao, tu smo noć prenoćili, ujutru me on poslao nazad kod bolesnog čoveka, video na mene da sam bolestan, da sam nemoćan i pitao me jel stanujem daleko, rekoh ne, kaže idi ti kući, za jednog vojska ne stoji, a to mi je bio sam razgovor s njim, razumete? Tako kad sam se vratio kući, otišao sam u bolnicu su me odvezli u Negoslavce 5 dana i posle toga sam vraćen nazad kući. Tu preko puta mene je bilo skladište municije za minobacači, tu sam raspoređen na stražu kao takav koji nisam mogao ići u prve redove, kuda je trebalo biti zdrav čovjek. Koliko vas je bilo u toj grupi ljudi koji su čuvali stražu? Pa čuvali smo stražu po dvojica, razumete, pa smo se menjali, recimo ako sam danas danju, onda sam sutra noću i tako me zakačilo, ako sam noću, onda sam sutradan ujutru. Ko vas je u tom smislu određivao, pravio raspored? Pera Miljanović. Pera Miljanović? A je li tamo bio Galović Ilija? Galović je bio, mene nije raspoređivao ništa, razumete? Ja ne znam šta je on, kakvu je ulogu imao. A je li on bio tamo? Bio je Galović tamo, da, bili smo u ulici, to je ulica Petrove Gore, to je ulica bila isturena na jednoj periferiji grada. Nastavite dalje. Mislim, šta vas zanima? Sve vreme ste, znači, radili to. Sve vreme sam radio, da, to pred kraj rata, razumete? Pred kraj rata su bili počeli, napravili su provizorno kupatilo za kupati vojsku, normalno, i onda su počeli meni kao amateru koji sam znao da šišam. Šišao sam komžije tu i ranije da šišam vojsku. Onda sam ja tražio, dajte mi da šišam vojsku, ne mogu ja šišat posle podne vojsku, a naveče ići na stražu, znate šta je to. Tražio sam da mi odrede jedno ili drugo, bilo šta. Oni su mi rekli, preuzmi, evo ti jedna prostorija tu, preuzmi tu i šiše ljude po potrebi. To sam radio do pred kraj rata. Da, sve dok nisu završene te borbe. Dok nisu završene borbe u Vukovaru. Kad su završene borbe u Vukovaru, e, tih dana šta ste radili? Tih dana sam ja, kad su završene borbe, ja sam ovako 18. i Vukovar oslobođen, kćerka mi je bila zarobljena, bila je ostala u Vukovaru, živjela dole u centru grada. Ja sam pokušavao ranije da izvučem ta dejstva kad su se gore u selu desila, onda kad je bilo posle toga barikade stavljene, šta ja znam, i nisam je uspeo izvući jer nije mogla doneti sama odluku. Idi kući, rekla je da će doći sama, međutim nije izašla iz... Kćerka mi je bila zarobljena dole i nije izašla, ja sam nju sačekivao, razumete, tu gde su izlazili autobusi, građani su izlazili, peške dolazili su, svi su morali doći u Velepromet na neko selektiranje, ne znam ni ja, ispitivanje, koja... Ne mešam se jer ja ne znam nikog. Tu sam bio 18. 19. sam ujutru došao isto u Velepromet. U Velepromet, ja i supruga moja smo se raspoređivali tako da vidimo što više ne bili je našli. Razumete, negde ugledali. Međutim, nije bilo. Pitao sam, jel dolazilo autobusa još? Kažu, došli su neki autobusi u kasarnu.
To je 19. bilo ujutru. Ja sam otišao tamo, to je moglo biti pola devet, devet. Nije moglo biti kako znam da sam došao u Velepromet, jeli? Došao sam tamo, našao sam vojnike, policajce na povorki, kog sam pitao zašto bih hteo da odem. Pitao sam da li je došla neka vojska, da li mogu ja ući unutra da potražim ćerku, razumete? Međutim, on me odbio, nije mi dao da uđem. Pitao sam jel mogu na sporedni ulaz, pazite to, onda sam pitao da li mogu na glavni ulaz, mogu li tamo, pitam, kažu ne možete ući nikako. Međutim, pošto smo se ja i žena okrenuli i otišli kući, do naveče sam bio kući. Naveče negde kad je već mrak padao, došao mi je komšija Rade Bakić k meni i kaže mi da je čuo da su tu kasarni ljudi prebačeni na Ovčaru. Pazite, da bi ja da odem zajedno da vidimo da nije tamo slučajno ćerka. Meni je bio cilj samo ćerka i ništa drugo. Međutim, on je otišao do svojih kola, upalio, došao kod mene i seli smo i ja sam tom prilikom normalno ponudio ga nešto da jede, kao i svaki roditelj. Koji je to auto, ne znate? Auto Jugo, sad ne znam, 55 ili 45. Da. Kad smo došli tamo na ulazu, samo mi je bio policajac vojni sa belim opretačem. Na ulazu? Na ulazu u Ovčaru. Pazite, ja nisam ni znao gde je auto. Da me on nije odveo, ja ne bih znao gde je to. Da li je Ovčara ograđena, pa kažete, na ulazu u Ovčaru? Na ulazu u Ovčaru, taj kompleks Ovčare, razumete, to je poljoprivredno dobro. Koliko sam ja mogao, ne znam ni ja, pa mislim, ja nisam tamo odlazio ranije, jer sam znao, uglavnom, tu nas je dočekao policajac, bila je rampa neka i pitao je šta trebamo. Ja sam rekao, objasnio mu šta trebam, trebam da vidim da li mi je ćerka tu, on mi je rekao, dobro, ajde, idite, kaže, kola ne možete nositi unutra, razumete, međutim, ja sam otišao, došao do hangara. Koliko je to, gospodine Vojunoviću, da vas malo prekinem, koliko je to peške od te rampe do hangara? Pa nije bilo daleko. Koliko je to daleko? 100, 200, 300 metara? 100 metara. Oko 100 metara i tamo se nije moglo autom. On je rekao da ne može autom. E sad, šta je bilo kasnije, ja ne znam. Mislim, i ranije, uglavnom, ja sam otišao, došao u taj hangar, bila su dva vojnika isto sa belim opretačima. Pitao sam šta trebam, objasnio mi šta trebam, pustili me unutra, međutim, ne misleći da ću praviti neki nered ili bilo šta, nego su me pustili unutra, ja sam išao redom. Tu je bilo s jedne strane bila vojska, s druge strane tu su bili zarobljenici. Sa druge strane, ali tako, kako se ulazi? Kako se ulazi, da, i oni su me pustili, ja sam išao redom i vikao sam, sine Zvezdana, Zvezdana mi se ćerka zove, javi se ako si tu, tata je došao po tebe da te vodim kući. Da se dete ne bi uplašilo, mislio sam, znate šta, ona je bila u drugom stanju, 9 mjeseci pred porođaj. Ja sam prošao polako gledajući, prozivajući, zovući, nema do kraja. Vratio sam se isto tako lagano nazad, nisam je našao, izašao sam na izlaz i izašao sam napolje. Na izlazu samo me sačekao jedan, kako da kažem, teritorijalac, jedan vojnik koji je bio tamo meštanin isto, Božo neki staklar, ja mu prezime ne znam, znam ga samo kao Boža Staklar. On je konstatovao, izašao je predamnom, konstatovao me, kaže, i ti si tu? Ja kažem, daj, pusti me. Da ne kažem dalje više šta sam mu rekao i produžio sam svojim putem prema kolima, prema Radetu Bakiću. Gde je Bakić bio za to vreme? Bio kod kola sam ga ja našao. Tamo ste ga zatekli, koliko ste se vi zadržali ukupno? Pa eto, kažem, oko 15 minuta do 20, ne znam da li je bilo više, mislim, sata nisam imao, nisam merio, ali tu. Kako su izgledali zarobljeni, kako su bili obučeni, recimo? Pa čujte, koliko sam ja mogao vidjeti, to je bilo i u belim mantilima, u šarenim odelima vojnim, i bilo je i civila, bilo je polu obučenih. Je li bilo u zavojima ljudi, u gipsu? Ja to nisam video. Kako su vam delovali u smislu, da li se videlo kakvih povreda po njima, jesu li bili povređeni? Mene to nije interesiralo, meni su oči bile uprate samo da vidim da li mi je ćerka tu ili nije. Mene uopšte nisu zarobljenici interesirali, ni ko je, ni šta je, ni koga ima, ni koga nema, razumete? Jesu bili muškarci ili su bili i žene i muškarci? Ja žena nisam video. Dece je li bilo? Nisam video ni dece i kažem, na tom samom izlazu ja sam produžio prema Radetu Bakiću, došao sam do njega i rekao mu, Rade, nema ništa, možemo ići. Jel znate njegovog brata? Mile, jel tako? Mile, ta znam. Jel ste vidjeli tamo neki kombi? Kombi sam video, beli, tu je parkiran, taj jedan. To je Mile vozio, taj kombi za vreme tih. Beli kombi je vozio, ekonom je bio, to sam video. Drugo ništa nisam video, jer kažem, ja sam izašao pognute glave. Meni je cilj bio okrenut samo prema ćerci mojej.
Šta je radio? Vi rekoste s desne strane su zarobljeni, sa leve strane je vojska. Vojska je bila, da, da. Redovni vojnici u maskirnim uniformama, u onim čojanim SMB uniformama. U maskirnim uniformama napolju su bile mašovite uniforme, ali unutra su bili vojska. Je li neko popisivao te zarobljene? Da li ste primetili tako nešto? Nisam uočio, da vam kažem. Tuda je popisivano, ja to nisam primetio. Ne mogu kazati da jesam kad nisam. Nisam primetio, nije me ni interesiralo uopšte vojska koje, kad sam vidio da su zarobljenici s te strane. Mislim da je bila pružena jedna špaga okolo, naokolo, kao da su odvojeni, tako da sam ja gledao samo u to da bi video kćerku, ništa drugo. Ali Vujanović nam reče da su zarobljeni bili s leve i s desne strane, kako se uđe. Jel su bili i s leve i s desne strane, vi kažete samo s desne strane. Ja kad sam bio nisu bili, kad sam ja bio nisu bili, to je bilo između 17, u stvari 18 ili 19 sati, oko 7 sati sam ja već bio kući. U 7 uveče ste već bili kući, a znači na Ovčaru ste došli kad je bio potpuni mrak. Bio je mrak. Kako je bilo osvetljeno u hangaru? Bilo je osvetljeno, nešto nije bilo osvetljeno, nešto naročito, ali bilo je preko agregata, ja mislim, drugčije nije moglo. Jel ste čuli taj agregat da radi ili na osnovu čega onda zaključujete da je to bilo preko agregata? Nisam. Pa preko agregata ili preko akumulatora, drugog nije imalo čega, razumete, jer struje nismo imali. Ja znam da nismo imali, u ulici smo imali, imali smo agregate, što smo dobili bili iz Novog Sada, tako smo se osvetljavali do 10 sati naveče, u 10 su gasili i tako dalje. Znači, oko 7 sati uveče ste vi već bili u kući u Vukovaru. Već sam bio u kući, došao sam do vrata i rekao, nema ništa, možemo ići, tad smo seli u kola i vratili se nazad. Poznajete li Vujovića, Vujanovića, Atanasijevića, Mađarca, Vojinovića, pokojnog Mirka? E ovako, Vujovića znam od posle rata. Koga? Vujovića. Posle rata. Njega nisam znao, to je mlađi momak od mene, ja ga nisam znao, čak mu nisam ni oca poznavao do posle rata, u ratu faktički kad su izašli gore kod nas, u Petrovu goru. Njega znam od tada, Vujanovića poznam još kao dečkića, razumete, posle je bio autolimar, njega sam poznavao jer sam uvek prolazio kad idem u grad, idem kraj njegove kuće, znate, njega sam poznavao. Perića sam bolje upoznao posle rata nego pre rata, znao sam čiji je, ali nisam s njim nikad kontaktirao. Koga dalje, Atanasijevića ne poznam uopšte, ne znam ni koje, niti mi znači nadimak nešto, niti ime i prezime. Vojinović Mirka, Mirka sam znao. Ćapalo, jel tako? Ćapalo, da, pokojni, nažalost. Njega sam poznavao isto iz viđenja, jel tako? Znao sam da su pričali da je kockar, da je voleo karte i šta ja znam i tako. Da li ste koga od njih videli tada tom prilikom na Ovčari? Nisam video nikoga, kažem, osim tog Bože koji je izašao na izlazu na samim vratima i direktno je na mene izašao, razumete? Ne bi ni njega video i od njega sam se okrenuo i rekao, pusti me. Da li ste poznavali oficire redovne JNA? Ne, nisam imao nikakve kontakte sa njima. Ja sam imao direktno Peru Miljanovića koji je meni... Jel ste vidjeli tamo kakvih oficira? Gde? Na Ovčari. Na Ovčari je bilo oficira, bilo je vojske, bilo je svašta, razumete, kad sam ja bio. A šta je bilo pre, šta je bilo posle, ja vam ne mogu reći u tim momentima. Da li ste znali Lančužanina, Lančužanin Milana zvanog Kameni? Nisam znao dok nismo došli u sud, onda mi je rekao Rade... Znaš li da je to Milan Lančužanin? Kad smo davali izjavu u Novom Sadu kao svedoci, do tada ga nisam poznavao. Da li ste sigurni da se sve to dešava, da se sve dešava 19. uveče? Govorite 19. pa vas pitam, da li ste sigurni da je to 19. Ako jeste, da vidimo na osnovu čega to zaključujete. Toliko siguran zato što zaključujem, pazite, 20. i 21. sam ja otišao ujutru, sutradan ujutru sam došao na Velepromet ponovo, pa sam pitao da li je još izašlo od ozdo ljudi iz grada. Kaže, nije, otišao je jedan konvoj koji nije nigde zaustavljen, jedino taj konvoj je bio koji je krenuo prema direktno za Hrvatsku. Međutim, su rekli meni da je otišao, da se vratio nazad, tamo je bila pucnjava, nisu ih primili Hrvati, ne znam kakva je njihova vojska, jeli da je vraćen nazad i da je otišao za Šid. Ja zamolim Peru Miljanovića u tom momentu, to je bilo oko 9 sati ujutru, 20. ili 21. 20. Zamolim njega da me prebaci do Šida jer prevoza nije bilo, razumete, kako se ko uspeo snalaziti, tako je išlo. Zamolim njega i on me prihvatio i čovek me seo u kola. Vozio je kola, bio je na njima, to opisalo, razumete, to je napisano, jel tako?
bilo i on me dovezao do Crvenog krsta u Šid, meni i suprugu. Kad smo došli mi u Šid, on se okrenuo nazad, mi smo ušli u Crveni krst, tražili smo tamo da pregledamo sve spiskove, nema nigde. Kad sam ja objasnio šta je, kaže, taj konvoj je otišao za Mitrovicu. E sad, šta da radim ja? Ja i žena donesem odluku, idemo za Mitrovicu, razumete? I onda, dok smo mi krenuli prema stanici Željezničkoj, jer drugog prevoza nije bilo, došli smo u stvari, šta se desilo? Desio se jedan lapsus. Idemo kroz Šid i prođemo kraj rođenog sina koji je bio u vojnoj školi. To vam nisam rekao, pazite, i on je bio zarobljen u Zagrebu, bio je 91. Prođen kraj rođenog sina koji ide kući. Ide kući da vidi da smo mi živi, razumete? On je bio u vojnoj, u Zagrebu, u vojnoj školi, vojni pitomac je bio i on se okrene i viče za nama, ej, vas dvoje, ne poznajete mene? Kad sam video njega, da znate kako mi je bilo. Kad sam prošao kraj rođenog sina, koliko sam ja bio koncentrisan samo na Zvezdanu i Zvezdanu, gotovo, razumete? I tako da je on nastavio sa nama, vratio se sa nama zajedno, otišao za Sremsku Mitrovicu. Tamo kad smo došli, Nikolić Nevena, ja mislim da se zove žena, ona nas je primila i rekla nam je da je ovo telefon i zovite gde god hoćete koga imate u belom svetu. Mislim, znate što meni nije bilo do toga, niti sam imao brojeva telefona, niti ničega. Kaže, ja ću sad doći, došla je ona nazad, dok je žena došla nazad, dok je proverila, međutim, šta je se desilo? Desilo se 10 minuta je pre taj konvoj krenuo prema Bosni i otišao za Hrvatsku. Ja sam opet ostao na izvestnosti da li mi je kćerka tu ili nije, je li živa ili nije živa, razumete? Otuda prevoza nismo imali. Kod te žene smo prenoćili i ona je rekla, nema problema, ja imam veliku kuću, kod mene ćete prespavati, okupat ćete se. Znate kako je bilo? Bilo je teško za vreme rata i nije bilo pravog mesta za kupanje. Tako je i bilo. Nas troje smo prenoćili kod nje. Sutradan smo lepo doručkovali, žena je spremila doručak i onda smo otišli na voz za Šid. Iz Šida smo nekim kamionom stigli u... Znači, na osnovu toga vi povezujete da su to ti datumi. Ja povezujem na osnovu toga da su to ti datumi. Sutradan, dakle, niste bili na Ovčari sutradan? Ne. I nikada više, jel? Ne, nikad više. Dobro, ovom prilikom kad ste bili u hangaru, vi ste ipak ovaj 48. godište, jel tako? Pretpostavljam da puno ljudi iz Vukovara znate. Tamo živite i Srba i Hrvata, komšija. Znate šta sam ja poznavao? Da li ste prepoznali nekoga od zarobljenih? Nisam, nažalost, nisam ja gore. Kad su izlazili na Velepromet, pitao pojedine ljude za Zvezdanu, tražeći nju, nisam nikada dobio pozitivan odgovor da je neko negde video, razumete? Tako da nisam video na Ovčari, nisam video nikoga poznatog, nikog od poznatih. Poznatih da bi mogao pitati da me usmere, možda da su je videli kuda je otišla, šta se dešava ili bilo šta, razumete? Vidim, u istrazi ste rekli da vi poznajete Damjana Samardžića. Damjana poznajem kao autoprevoznika od pre rata, on je bio autoprevoznik i... Ali ga tom prilikom niste vidjeli. Nisam ga video. On je bio krupan čovjek, jel tako? Molim? Jel bio krupan čovjek? Krupan čovjek bio, niži čovjek koji je nosio, koliko ja znam, ako je to taj Damjan Samardžić, bio je autoprevoznik pre rata, razumete? Kod njegove kuće, gore prema Negoslavcima, bilo je radikala i on je bio tu neki glavni, koliko sam ja čuo od njega, razumete? Ništa drugo ne znam o njemu, razumete? Ja samo kažem, ako je to taj Samardžić Damjan. Damjan Samardžić, pa vi ovde navodite zvani veliki bojler. Ne, ne navodim ja, to je sudija mene pitao. Ja kažem, da li je ili nije, ja ne znam. Da li je on veliki bojler, to je... Da li vi znate kakav mu je nadimak? Koji ima nadimak? Ja samo njega znam kao Samardžić Damjana autoprevoznika, razumete? To je od pre rata kad je vozio šljunak, kad sam kuću pravio. Šta da kažem, upoznao sam ga na taj način. Da, da, dobro. Branioci, pitanja? Da li je postojala teritorijalna odbrana Vukovara? Čujte ovako, koliko ja znam, ja nisam se upuštao u organizaciju samu, ni samog otpora, ni ničega. Pazite, teritorijalna odbrana Vukovara kao teritorijalna odbrana nije postojala. Kod nas je teritorijalna odbrana prava, teritorijalna odbrana, a ostala kod Hrvata je i vojni odsek i svi dokumenti i sve ostalo, razumete? Sve to ostalo dole Hrvatima, mi smo bili jedna isturena ulica koja je bila na periferiji, nama je pripalo još par ulica koje su nazvane Petrova gora, uz našu ulicu, zato što je to kod skupljeno ti ljudi koji su izlazili iz centra, razumete? Oni su izlazili kod nas u Petrovu goru, oni su raspoređivani po tim ulicama gde smo mi bili, gde smo spavali, spavali smo pritom, kod mene su spavali jedni, kod onoga drugi, kod drugog i tako dalje. Kod mene je bio raspoređen Miloš Vojnović, zvani sin, da mu je
otac Srđan bio raspoređen i Andrej Kovačević, Milan Vojnović, isto moj imenjak, samo zvani Ozren. Bio je kod Andreja Kovačevića brat, ja ne mogu reći sad tačno. U kom smislu je raspoređeni? Pa po kućama su raspoređeni. Da spavaju, da se smeste. Da, ti ljudi su izašli iz grada, razumete? Oni su se, koji su uspjeli izaći, oni su izašli gore u naš kraj, da je došlo do onoga najkritičnijeg. Jer, pazite, to je već bilo, ja oko organizacije same ne mogu vam ništa reći, jer ja nisam učestvovao nigde. Jel ste Dušana Jakšića poznavali? Znate li Dušana Jakšića? Šta je on u tim danima, tih dana, šta je on? Da, poznavao sam ga. Pa čujte, on je bio kapetan, rezervni kapetan, da. Međutim, tu se, jeste li ga sreli, je li imao neku funkciju ili radio nešto? Pa nije, to se sve svodilo na grupni dogovor, razumete? Mi smo pre toga držali stražu, onda su nas napadali. Mi nismo imali s čime da se podupiremo, razumete? Napadali, napucavali, jer su nas najpre sa vatrenim oružjem, laganim, pa su posle granatama nas 3 dana tukli. Mi nismo imali čime da odgovorimo. Dok nam nije vojska došla, mi smo bili nemoćni, mi smo se bili spakovali da krenemo, da bežimo, razumete? Da nas nije vojska podržala, mi bi bili krenuli, mi, koliko ja znam, dalje ne znam ništa oko nikakve organizacije. Predsjedniče, molim vas da predočite okrivljenom sa treće strane zapisnika o saslušanju kod istražnog sudije, treći pasus. Ne moram ja da čitam, možete vi pročitati taj treći pasus, pa sad objasnite taj deo. Tako je, ovdje smo neka objašnjenja u tom smislu čuli, ovdje što zamjenik traži da vam predočimo iz istrage, što ste rekli kod istražnog sudije jeste, ja sam 14.9.1991. dobio poziv za mobilizaciju da se javim u ratnu jedinicu kao i svi ostali što su dobili, pa smo dobili uniforme na oružanje i raspored, ja sam bio u jedinici teritorijalne odbrane i tu je na neki način starešina bio Pera Miljanović, on je bio glavni za pozadinu teritorijalne odbrane. Ona je samo nazvana teritorijalna odbrana, kao teritorijalna odbrana jer mi smo bili tu iz te teritorije, razumete? Ali da je bila neka organizacija teritorijalna odbrana prava, koliko ja znam, a ko vam je dao poziv? Poziv je meni dao, donao mi neki čovjek poziv, rekao mi da se javim u tu i tu kuću. Tamo smo zadužili uniformu i naoružanje. Od koga ste dobili uniformu, oružje, ne po imenu i prezimenu, nego u smislu da li je to od neke vojske, od nekog meštana, od nekoga? To je bilo već je počela, što kažu pucnjava, ja ne znam, mislim, meni su dali su mi jednostavno, nabacili su mi uniformu, bacili mi oružje. A ko su ti ljudi, su li vaši meštani? Bilo je i meštana. Znate li nekog od njih ko je tu bio? Pa ja mislim da je bio, čini mi se, Željko Amidžić, ako se ja ne varam, ja mislim da je on bio. Vojnović Milan je danas rekao da Vujović Miroljuba zna od posle rata. Međutim, na strani 4 zapisnika, treći pasus, ako mu predočite, meni se čini da nešto drugačije proizilazi, da tu razliku pojasnimo. Recite, ako nije jasno, ja ću vam reći kako. Znam ga od tada kad je izašao kod nas u ulicu. I iz ovoga se može zaključiti da ga... Ja ga poznavao pre nisam, pazite, uopšte ga nisam, uopšte ga očima nisam video, lično ni nikako. A znate li ga po čuvenju? Da li znate po tome da ste... čuli o njemu, jeste li saslušali o njemu, jeste li slušali o njemu tih dana, ko je, šta je, jel pominjao? Znam samo kad su krenule borbe da je on dolazio, da su vikali svi da je jako dobar borac, to mu ja čestitam. Izvinite, gospodine predsjedniče, samo ne znam šta mu se predočava. Pa predočava mu se u stvari još ništa, to je samo jedan deo gdje se moglo shvatiti da ga zna od ranije, jer pominje njegove momke Miroljub kao Miroljubove momke. To su momci koji su s njim ratovali, razumete? Optuženi je rekao da ga poznaje sad kad je izašao na Petrovu goru, od tada ga zna. Od vreme rata. Ali dakle onda se bojim da nismo dobro shvatili jer sam razumeo da ga vi znate od posle rata. Bolje ga znam od posle rata, ali za vreme rata znam da je došao Miroljub Vujović i da je došlo jako puno tih momaka koje ja uopšte nisam znao. To su mladi momci, ali ja... Ja sam pisao pa sam video da sam zapisao Miroljuba. Ja sam čuo eto tako od tih ljudi koji su vikali to je Miroljub Vujović, to je ne znam ja zvani Gaga. Dragan, ne znam kako se preziva, ne znam ni ja, to je Gaga, to je Pera Cigan. Nikad s njim nisam ni reč progovorio, ali su mi rekli to je Pera Cigan. Recimo, to su sve momci koji su išli sa Miroljubom u borbu, ja sam to rekao i to ne poričem. Ja sam to pitao zato što sam pisao da je rekao da Miroljuba Vujovića zna od posle rata. Bio je mlad dečko, pa sam ja zbog toga i zauzeo. Šta znači, to je rekao da su to bili Miroljubovi momci. Šta to znači? U kom smislu su to bili Miroljubovi momci? Pa Miroljubovi momci. Nisam završio pitanje, molim vas, ovaj, da je tu na Ovčari video Gagu, Peru, Cigana i Siću
i znam da su to bili miroljubovi momci koji su bili s njim u borbi i tako dalje. Šta to znači? Oprostite, ja mislim da bi se ovo upućivalo na određene zaključke koje mora da izvodi svedok. Može li na neki način da se deformuliše? Vi ste u istrazi rekli zaista u ovom delu da su to miroljubovi momci. E pa upravo sam to hteo, gospodine predsjedniče, upravo to. To je sada sporno. Kada mi istražni sudija predočava deo mog iskaza koji sam dao kao svedok, to istražni sudija nije imao pravo da mu predoči jer ga saslušava kao okrivljenog. To što čita uvaženi kolega je samo deo onoga što sam ja tražio da se predoči. Pročitajte do kraja to. Ja sam pročitao, ali to proizilazi iz iskaza koji je gospodin Vojinović dao kao svedok. Iako mu je taj deo predočen i to kao svedok je govorio ovo što sada raspravljamo. Međutim, ja vas molim, nemam ja ništa protiv da ga vi pitate kako da objasni. Dobro, ušlo je ipak i u zapisnik o njegovom saslušanju u istražnom postupku taj iskaz kao svedok koji je dao, ako je dao. Iz ovoga bi se dalo zaključiti da jeste u policiji saslušavan kao svedok. Kao svedok i kod istražnog sudije kao svedok. I kod istražnog sudije jeste. U to nisam siguran. Dobro, da. Dakle, u tom smislu, ako postoji u spisima, a mi smo dobili fotokopiju spisa i ja to nisam vidio da ga ima, onda taj njegov iskaz. Nema, to je na vreme izdvojeno iz spisa, nemam ni ja, ne znam ni ja za taj iskaz, što je dobro. Da se ne vežemo za to, nego možete da ga pitate kako zna Peru Ciganina. Tako je, i šta to, jeste li razumeli šta tražim od vas? Razumeo sam pitanje kako znam te momke, objasnio sam vam kako ih znam, tako kako su izašli kod nas u ulicu, tako... Šta ja znam o našem kretanju, tu u krugu našem, koliko smo mi imali sužen jako krug kretanja, to nije bilo. Oni su bili s miroljubom, jel tako? Oni su bili s miroljubom, s njim su odlazili u borbu i tako, te stvari, recimo. To su bili momci koji su bili mladi, lojalni borci, šta da kažem drugo. Po mom zaključku, mislim, ja gledam tako jer se tu radi, se vrti oko Miroljuba Vujovića, zato sam rekao miroljubovi momci jer su s njim odlazili u borbu, nisu sa mnom, nego s njim. Ja sam, što kažu, bio tu na mestu preko puta moje kuće, tu je skladište bilo možda 50 metara od mene smešteno. Kažite, tamo kada je bio na Ovčari kod hangara, jel branio neku ulaz u taj hangar ili se moglo ući slobodno? Mislim da je objasnio. Ja sam pitao ta dva vojnika u belim opretačima, ja sam pitao da li mogu ući da potražim ćerku. Da li je bilo neke mehanizacije tamo? Tako je, da li ste vidjeli kakav traktor tamo ili nešto drugo od mehanizacije, kamione? Ja sam izašao sagnute glave, meni nije bilo u cilju da vidim ni Marka, ni Janka, ni nikog drugoga, razumete? Ni ko je tamo, ni zašto je tamo, nego samo da vidim ono što sam ja išao za svojom kćerkom, razumete? Što bi svaki roditelj bio takav i znate kako je meni bilo, kako sam se ja osjećao? Svi izlazili napolje, a ja nju tražim i nje nema. A znajući recimo u kakvom je stanju bila, da dodam još gore izgledalo za mene. A i mrak je bio kad sam izlazio, bio je mrak, ja sam tada nosio naočare, 5, 5 i po, razumete? Ja nisam imao, pogotovo sa svetlom u mrak, kad se uđe, vi morate znati kako čovjek može da vidi. Branioci? Imam pitanje, sudija, da li je u istražnom postupku u ovom predmetu bio pozivan prilikom saslušanja svedoka od strane istražnog sudije i da li je prisustvovao? Nisam razumeo šta me pita. Branilac pita da li ste se, kad ste uhapšeni, pa saslušani kod istražnog sudije kao sumnjičeni za ovo krivično delo, da li ste posle toga prisustvovali ikakvom saslušanju svedoka u predmetu? Ne. Sudija, da ne bih posle uzimao reč, ja bih molio da ovo pitanje postavite i ostalim okrivljenima koji su prisutni tu u prvoj četvorici. Branioče? Ja sam saslušan kod istražnog sudije, molit ću samo ovako. Gospodine Vujoviću, da li biste vi želili nešto da pitate? Ne, ja bih samo objasnio da branioci u vezi ovoga što nisu prisustvovali svedoci, zato što sam ja 1000 puta, što se kaže, podnosio zahtev da prisustvuju saslušanju svedoka da bi objasnili, da bi pokušao, da bi pomogao. Ja ne znam da li se ovo čuje u režiji, nisam siguran. Ako nema pitanja za optuženog da ga... Hvala lepo, gospodine Vojinoviću. Pitanja optuženom nema. Vujoviću, dajte ovamo za mikrofon, bolje da to bude registrovano audiotehnikom. Dobar dan, ja sam samo hteo objasniti. Optuženi Vujović Miroljub objašnjava. Pitanja advokata Zaklana, znači u vezi ovog pitanja da li smo prisustvovali saslušanju svedoka i ostalih optuženih, što se kaže, 1000 puta sam ja usmeno i pismeno tražio od istražnog sudije Alimpića da prisustvujem saslušanju da bih mogao istrazi u vezi samog slučaja, pošto sam ja iz Vukovara i najbolje znam u vezi tog slučaja, znači pomogao bih tamo. Nijedno mi nije odobreno to isto i tako ni
nijedan svedok, nijedan optuženi nije prisustvovao. Nije hteo, znači, da istragu usmeri u pravom pravcu, što sam ja od samog početka govorio. I 8.12. pisano izjavu napisao na 27 stranica, što bi normalnih stranica bilo negde sa onim prigovorom na optužnicu negde oko 60 stranica. Svi su sklonili glavu od toga, niko nije hteo čitati, znači niko. Nije tačno, gospodine Vujoviću, nije sklonjeno spise, pročitali smo. Ne, izvinjavam se, nismo se, dobro, ja govorim o Alimpiću, izvinjavam se, znači nije ga jednostavno interesovalo, kao što vidite sami da su svi spontano došli na Ovčaru, to njega nije interesovalo. Formirao je od samog početka komandu i formaciju teritorijalne odbrane, što nije istina, jer on je bio 3 dana, što sam napomenuo. To ste nam rekli, razumeli smo, hvala lepo, možete. Dobro, ja sam inače mislio branioca da ovaj predložim ja ili sad ili kasnije podnescima da nam eventualno predlože dokaze. Imamo u optužnici, tužilac je predložio izvođenje određenih dokaza jer samo svedoka ima 50 i nešto, jel tako? Pretpostavljam da i odbrana imaju u tom smislu svojih predloga, pa možete ih podneti sad. Možete podneskom sudu da u svakom slučaju da odlučimo šta ćemo s tim da radimo. Jedno 10 minuta 15 pauze da mi kažemo, da formulišemo predloge, da se dogovorimo i tako dalje. U redu. Predsednik veća u 10.40 izdaje naredbu. Pretres se prekida na 20 minuta radi odmora, znači u 11 sati ćemo nastaviti. Nastavljeno u 11 sati i 5 minuta. Predlozi. Dakle, ovo ćemo odložiti za onu sedmicu u aprilu, tako naknadno ćemo odlučiti koga ćemo od svedoka pozvati za te prve dane, ali pre toga predlozi odbrane. Predsedniče veća, poštovane sudije, članovi veća, odbrana optuženog Vujovića na današnjem glavnom pretresu, imajući u vidu da su optuženi saslušani, da je predlog ovom veću za ukidanje pritvora. Naime, ovaj pritvor je po predlogu javnog tužioca po optužnici KTRZ 3/03 produžen i on još uvek traje. Razlozi za određivanje pritvora su dati u članu, po članu 141, tačke 1, stava 1, dakle obaveznost pritvora zbog zaprećene kazne. Imajući u vidu da je kažnjivost po ovom delu određena krivičnim zakonom SFRJ iz 77. godine, koji je kasnije izmenjen, ali je ostao i dalje član 144, dakle ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. Odbrana smatra da ne stoji razlog obaveznosti tog pritvora. Naime, 1. jula 1953. godine izmenjen je taj član utoliko, odnosno ukinuta je smrtna kazna, samim tim i izmenjen taj član, što je ukidanjem smrtne kazne ukinuta i njena zamena od 20 godina, pa smo ostali dakle u domenu kažnjivosti od 15 godina. Dakle, smatramo da danas vreme kada se vodi ovaj proces ne može se govoriti o obaveznosti pritvora na onaj način kako je to predloženo ovom zakonskom odredbom iz člana 141 ZKP-a, tačke 1 stava 1. To je dakle osnovni razlog zbog koga odbrana smatra da ovo veće treba da se pozabavi ovim predlogom za ukidanje pritvora. Nadalje, ukoliko mi dozvolite, ja bih se vrlo kratko osvrnuo i na zakon o organizaciji i nadležnosti državnih organa u postupku protiv učinilaca ratnih zločina, koji je u ovom članu 2 na jedan posredan način, doduše ne direktno ovaj, ali na jedan posredan način može govoriti i upućivati na zaključak odbrane u pogledu ukidanja pritvora. Naravno, skrećem pažnju i kažem da je osnovni razlog ovaj koji sam prethodno izneo. Naime, tim članom 2, stavom 2, predviđeno je da se ovaj zakon primenjuje radi otkrivanja krivičnog gonjenja učinilaca krivičnih dela predviđenih članom 5 statuta Međunarodnog krivičnog tribunala za bivšu Jugoslaviju. Taj statut u članu 5 predviđa da je Međunarodni sud nadležan da krivično goni osobe odgovorne za sledeća krivična dela, pa se nabraja i između ostalog i ubistva. Poznato je da po ovom statutu i po pravilima Međunarodnog krivičnog suda za ratne zločine počinjene na teritoriji bivše Jugoslavije od 1991. godine, najteža kazna pred tim sudom je doživotni zatvor. Također je poznato da isti taj sud dozvoljava mogućnost okrivljenima da podnesu predlog za privremeno puštanje na slobodu i ne samo da dozvoljava, nego mislim da je to i nesporno, jer smo svedoci da je bilo slučajeva da su ti ljudi, odnosno optuženi, pušteni da se privremeno brane sa slobode do početka suđenja.
Poštovani sude, predsjedniče veća, ja samo na ovu odredbu ukazujem zato što primenjujem ovaj zakon o organizaciji nadležnih državnih organa u borbi protiv učinilaca ratnih zločina. Samo ukazujem, dakle, na jedan posredan način, naravno, za vas je osnov ZKP, odnosno krivični zakon SFRJ, na koju je odbrana ukazala u svom prvom delu oko predloga za ukidanje pritvora. Hvala lepo, branioče. Da li se i ostali branioci i ostalih optuženih pridružuju ovome ili... Ako dozvolite, predsjedniče veća, samo da napomenemo još nešto. Naime, država garantuje, to čujemo i vlada često našim građanima koji se nalaze u Hagu, daje garancije, a nalaze se u pritvoru, da se ti ljudi mogu braniti sa slobode. Na neki način, ako naši ovde branjenici ne mogu da dobiju garancije od ovoga suda, a mi možemo dati kao branioci njihove garancije da neće menjati mesta boravišta, da će se uredno javljati i tako dalje, ne vidim kako bi onda država uopšte mogla da autoritativno daje dalje garancije bilo kome ko je optužen za ratne zločine u Hagu, a da pri tome ne ceni i građane, odnosno okrivljenike, protiv kojih ona vodi postupak u domicilnoj državi. Nadalje, u celosti prihvatam predlog kolege Petrušića, s tim što moramo dodati jednu drugu činjenicu, još u pogledu primjene uopšte krivičnog zakona. Ovdje će se postaviti pitanje, a pitanje se može samo odnositi u pogledu primjene koji je bliži krivični zakon u smislu člana 4, stoga i na osnovu tog principa, a i po principu teritorijalnog važenja, dakle ako su navodna dela počinjena u Hrvatskoj, tamo je došlo do bitnih izmena, a uvek se primenjuje blaži krivični zakon ili onaj koji je povoljniji, ako ima više alternativa, znači ne jedna ili druga ili treća. Mi iz toga moramo da pribavimo sve propise jer ne možemo, ovaj optužnica ne može da stoji i da ima zakonski propis kakav sada ima. Nažalost, o tome nije vođeno računa. Nažalost, ova istraga je trajala godinu dana, mi ovdje nemamo, da kažem, pozitivnu potvrdu uopšte da je neko stradao na toj Ovčari, odnosno nablizu, odnosno nemamo zapisnik o uviđaju, nemamo zapisnik o obdukcijama i tako dalje. Znači, to je prethodno pitanje kod kojih se moralo poći u istrazi. Zadržavam pravo da pismenim podneskom sastavimo dokazne predloge, a pogotovo da predložimo izdvajanje pojedinih iskaza svedoka, odnosno pojedinih zapisnika. Vidjeli smo i danas, a ima sijaset takvih zapisnika, gdje mi u stvari nemamo iskaze svedoka koji su oni dali, nego imamo policijske zapisnike koji su na neki način prepričavani. Da su to samo pojedina pitanja ili navodi, nažalost nisu, nego je gotovo cijeli zapisnik maltene u vidu podsjećanja. Vi ste rekli u policiji i tako dalje. Dakle, imat ćemo mnogo predloga pre početka pretresa. Stoga vas molim da prvi dan koji bi bio u nastavku pretresa određen, da ostavimo taj dan da samo raspravimo procesna pitanja, a da onda kasnije krenemo u izvođenje dokaza. Toliko, hvala. Hvala, branilac advokat Jevrić. Hvala. Ja se naravno pridružujem kolegama u pogledu predloga za ukidanje pritvora, s tim što bih želeo da ukažem još možda malo da pojasnim. Pritvor je u ovom slučaju određen kao obavezni s pozivom da je obavezan jer je u smislu za ovo delo u smislu odredbe OKZ-a predviđeno 40 godina zatvora. Međutim, imajući u vidu optužnicu koja kaže da se u optužnici se stavlja na teret izvršenje krivičnog dela iz člana 144 krivičnog zakona SFRJ, znači mi nemamo OKZ, ne možemo se pozivati na OKZ, nego na krivični zakon SFRJ. Krivični zakon SFRJ je predviđao kaznu zatvora do 15 godina, odnosno u ovom slučaju smrtnu kaznu. Kako je u međuvremenu smrtna kazna prestala da postoji, mi imamo samo kaznu od 15 godina i ovdje se apsolutno ne može raditi o obaveznom pritvoru. To je jedno. Drugo, naravno, zadržavam pravo da, nadam se da će mi sud to dozvoliti, da u pismenoj formi izložim i ja svoje eventualne predloge za izvođenje dokaza. Hvala. Hvala, da li još neko od branilaca želi da uzme reč? Kolega Vukotić, mikrofon samo kolega uključite. Uvijek zaboravim da kažem, ja također sa svoje strane predlažem da se prema mome branjeniku ukine pritvor, jer zaista smatram da ovdje nema nikakvog opravdanja, ni pravnog, a i kažem i društvenog, da on, naravno, ne samo on, i ostali ostanu u pritvoru. Ne vidim zašto bi naši građani koji odgovaraju za isto delo u Hagu imali nekakvu veću podršku i neka veća prava u odnosu na naše građane koji odgovaraju ovdje za isto krivično delo. To bi po meni bila, da ne kažem, znate da ne upotrebim tu reč, možda je teška, neka vrsta diskriminacije.
ovaj. Zaista mislim da bi vaša odluka, ukoliko vi prihvatite da ukinete pritvor, bila i zakonita i nadasve pravična. I mislim da njihov boravak privremeni, da se brane sa slobode, ne bi ni na koji način remetio dalje tog postupka. Znate, da ne ulazim sad u detalje. U svemu, naravno, ostalom, ja blanko prihvatam reč mojih kolega koji su to izvrsno elaborirali u svojim rečima. Hvala. Hvala lepo. S obzirom da se odbrana dogovorila da će kolega Petrušić staviti taj predlog kome ćemo se mi pridružiti, nećemo ponavljati te osnovne razloge, ali imajući u vidu da mi stojimo na stanovištu da nije obavezan pritvor, mi samo u ime našeg branjenika skrećemo pažnju sudu i na njegovu bolest. To su okolnosti koje mogu da dovedu do vaše ocene da nije neophodno da ostane u pritvoru. To je jedna stvar. A druga stvar, ja bih vas molio da izvanično, recimo, stavimo predlog onaj koji gospodin Perković prvog dana napomenuo, a to je da vi kao veće zatražite od nadležnih organa Republike Hrvatske podatke da li se protiv imenovanih optuženih ovdje eventualno tamo vodi postupak ili postoje već i odluke neke sudske. I mislim da ste to dužni da učinite, obzirom na ovaj načelo ne bis in idem, jer u tom slučaju mi bi došli u mnogo komplikovaniju situaciju nego što se ovako na izgled misli otvaranje novog pretresa. Izvolite, branioče, ja bih se pridružio mojim kolegama u pogledu njihovog zaključka i tvrdnje da nema obaveznog pritvora u ovom slučaju iz tih istih razloga. No, ja bih rekao da nema ni drugih razloga za produženje pritvora prema okrivljenom, u ovom slučaju govorim sad u odnosu na optuženog Vujović Miroljuba. Vujović Miroljub se sam na poziv Haške kancelarije prijavio i otišao da da iskaz. Prema tome, nema nikakvih razloga za produženje pritvora, da će pobeći i da će se kriti. S druge strane, radi se o licu besprekorne prošlosti, nikada nije osuđivan ni kažnjavan, nikada. Prema tome, ne samo što ne stoji obavezan pritvor u odnosu na optuženog Vujović Miroljuba, nego ne stoje ni drugi razlozi za određivanje pritvora. Prema tome, molim sud da prihvati ovaj predlog i da se prema optuženom Vujović Miroljubu ukine pritvor i isti se brani sa slobode. Hvala, ako sam dobro shvatio, branioci za sada nemaju. Jeste hteli nešto, kolega Jevriću? Naravno, ja nisam elaborirao druge razloge jer smatram da to sud ima pred sobom, pogotovo iz zapisnika i sve se vidi da su to ljudi koji su potpuno se sami javili normalno, došlo je, to nije bilo nikakvih ni nasilnih privođenja, ni bilo čega drugog, tako da govorili smo u principu o osnovnom, a ako treba da govorimo i o drugim razlozima, onda dobro, ako sam ja shvatio, dakle, nevezano za sud će ovome odlučiti, nevezano za tu odluku suda, predstoji, dakle, ulazak u dokazni postupak u ovom terminu, kako smo rekli, da li sam dobro shvatio, kolega Perkoviću, vi ćete dokazne predloge eventualne pismenim i druge predloge pismenim podneskom, a ostali branioci za sada nemaju i kolega Vujin ovo što je predložio da se pribavi od nadležnih organa Republike Hrvatske drugih dokaznih predloga u tom smislu iz Ministarstva pravde, da, mi smo se dogovorili da ćemo to pismeno. Dobro. I samo jedno tehničko pitanje, ja bih molio kad završimo današnje zasedanje da nam se isto omogući jedno. Naravno, nije problem, zamjenik osnovnog javnog tužioca, pardon, tužilac za ratne zločine. Za razliku od mišljenja uvaženih kolega, mišljenje tužioca je različito vezano za predlog njihov za ukidanje pritvora. Znači, mi smatramo da svi razlozi zbog kojih je pritvor određen, a posle produžen, stoji i dalje. Znači, u članu 4 Zakona o izmenama i dopunama Krivičnog zakona Republike Jugoslavije se kaže, dodaje stav 3 koji glasi, ako je u vreme izvršenja krivičnog dela za to krivično delo, a radi se o krivičnom delu ratni zločin protiv ratnih zarobljenika iz člana 144 Krivičnog zakona SFRJ, bila propisana smrtna kazna, a jeste, učiniocu krivičnog dela može se izreći kazna zatvora od 40 godina. Član 42 Zakonika o krivičnom postupku u stavu 1.1 govori o tome da krivica za koju postoji osnovana sumnja da je izvršeno krivično delo za koje je po zakonu propisana kazna zatvora od 20 godina, pritvor će se odrediti, znači obligatorni pritvor. Iz tih razloga se tužilac protivi ovom predlogu branioca. Što se tiče ovog drugog predloga, vezano za ono što je izrekao na pretresu kolega Perković, vezano za presudu za isto delo u Hrvatskoj,
Tužilac je pribavio istina nezvaničnu kopiju odluke presude Županijskog suda broj K8698, ali kažem nezvanično samo u fotokopiji i radi znanja i ravnanja, radi se o sasvim drugim delima, a ne onima zbog kojih se ovdje vodi postupak. Ali kažem, o tome ćemo mi dobiti zvaničnu informaciju, a mi smo do sada mogli dobiti tu presudu zvanično zato što nam je u međunarodnim vezama bilo smetnji. Razumete šta hoću da kažem? Razumem, predlog je širi, kolege Vujna, predlog u tom smislu je širi, odnosi se samo na tu presudu, dobro. Ako dozvolite, predsjedniče Veća, ne bih uopšte da sada otvaramo uopšte polemiku o primjeni materijalno-pravne koje ćemo zakone i tako dalje, međutim zna se da se primenjuje po teritorijalnom principu uvek zakon koji važi na toj teritoriji. Stoga i predlažem da Veće u sklopu ovih svojih zahteva koji prema Ministarstvu pravde Srbije, pa samim tim i prema Ministarstvu pravde Hrvatske, da zatraži koji su to po hrvatskim zakonima bili kazneno krivi za ta dela i da vidimo iz Hrvatske koji je tada se primjenjivao zakon. Zakon koji se primjenjivao u Hrvatskoj upravo po ovoj optužnici koju nezvanično i protivna strana ima, vidjet ćete da su primjenjeni sasvim drugi zakonski okviri i pogotovo kazneni okviri prema tome. Ne bi bio obligatoran sigurno da ne može se nikako primjenjivati krivični zakon koji je sada trenutno, da kažem, najnepovoljniji upravo, pogotovo ocenjujući samo u okviru pritvora, da ne govorimo dalje, jer smatramo naravno da ne postoji nikakvih tu ni dokaza, ni činjenica iz kojih bi proizilazila osnovana sumnja da su naši branjenici počinili kakvo krivično delo. Hvala. Dobro, mi ćemo se povući na jedno 10 minuta da ovome odlučimo. Sud je razmotrio sve predloge odbrane pa je doneo, pa potom predsjednik Veća javno objavio sljedeće rješenje. Odbija se saglasan predlog branilaca optuženih da se prema optuženima ukine pritvor. Glavni pretres se odlaže za... Predsjedniče, ja se izvinjavam, ako dozvolite pre odlaganja, sad uz konsultaciju sa kolegom Zakladom, 26. aprila imamo jedan pretres u Novom Sadu gde sam ja po službenoj dužnosti i da ne mogu da nađem zamenu, pa bih ja ipak molio ako može to, to je ponedjeljak 26. Dakle, glavni pretres se odlaže za 27., 28. i 29. april 2004. godine. Svakog dana sa početkom u 9:30, sudnica broj 2 u zgradi ovoga suda i to prisutni zamjenik tužioca, branioci optuženih te optuženi uzimaju na znanje proglasom ovog rješenja i pismeni pozivi im se neće slati, a radnicima uprave okružnog zatvora u Beogradu poslati naredbu o sprovođenju optuženih u navedene dane na glavni pretres. Predsjednik Veća će naknadno naredbom odrediti koje svedoke predložene od strane tužioca pozvati na odloženi pretres. Od Međunarodnog krivičnog tribunala za Jugoslaviju od nadležnih organa Republike Hrvatske, a preko Saveznog ministarstva za ljudska i manjinska prava, zatražiti pružanje međunarodno krivično-pravne pomoći sa molbom da ovom sudu do termina odloženog pretresa dostave zapisnike o ekshumacijama izvršenim na lokalitetima Ovčare i Grabova zajedno sa eventualnom foto i video dokumentacijom, zapisnike o izvršenim obdukcijama ekshumiranih te zapisnike o identifikacijama ekshumiranih, a od nadležnih organa Republike Hrvatske zatražiti i sve odluke nadležnih sudova koji se odnose na krivično delo ratnih zločina, a protiv ovde optuženih. Od Saveznog ministarstva za narodnu odbranu zatražiti da oslobodi od čuvanja vojne tajne svedoke pripadnike JNA, odnosno kasnije Vojske Jugoslavije, koje je tužilac predložio u optužnici. Pretpostavljam da ste razumeli ove odluke suda, samo nešto ukratko o odluci o tome da se pritvor prema optuženima, da se odbija predlog odbrane, da se pritvor prema optuženima ukine ili sadašnjem stanju stvari. Dakle, pri optužbi koja je ovakva kakva jeste, dakle, optuženima se stavlja na teret izvršenje krivičnog dela, dakle, tačno određenog krivičnog dela ratni zločin protiv ratnih zarobljenika, za to krivično delo jeste tada bila propisana kazna zatvora, mislim najmanje 10 godina ili smrtna kazna pri sadašnjem OKZ-u,
našem, je li tako, ta kazna zatvora, ta smrtna kazna je umeđu vremenu brisana, ali je zato u odredbi člana 400 stav 3 zaista određeno da ukoliko je za neko određeno krivično delo ranije bila propisana smrtna kazna, da će se učinilac kazniti kaznom zatvora od 40 godina. Prema tome kažem, pri sadašnjem stanju stvari, po shvatanju ovog veća i po shvatanju ovog veća, pritvor je obligatoran, pritvor je obavezan. Koji će se zakon primeniti, zavisiće, veće će odlučiti na kraju ovog dokaznog postupka, dakle, o primjeni kog zakona ovo veće će odlučiti na kraju ovog dokaznog postupka, da li će se pokazati, da li ima neki zakon umeđu vremenu kao blaži koji treba primeniti, to će opet biti rezultat našeg rada i razmatranja na kraju ovog pretresa. Da, zatražit ćemo, dakle, samo dodajte od nadležnih organa, nisam siguran da znam kako to treba uraditi, mislim, preko istog ovog ministarstva zatražit ćemo propise Republike Hrvatske koji su međuvremenu doneti, a odnose se na ovu grupu krivičnih dela. Branioče, da li ste želili nešto da kažete? Moj branjenik Atanasijević Ivan, molim vas, ako je ikako moguće da vam se nakratko obrati u vezi, koliko sam ja shvatio, problema posete njegove porodice, samo nakratko. Pa nisam siguran da je to za ovo veće, Ja kao predsjednik veća mogu ostati tu da čujem, u smislu da se eventualno gospodinu Atanasijeviću nikakvih problema nema. Ja to redovno dajem odobrenja, dakle kao postupajući predsjednik veća, odobrenja vašoj porodici da vas posećuju u pritvoru, dakle da vas posećuju supruga i deca, da vas posećuju one dane kada oni odluče, kada oni odrede, tek posle idu u skladu sa pravilima kućnog reda, dakle onoliko koliko ja mogu da uradim, ja to radim. Ne znam na šta se odnosi, recite, pa nemojte da ove ljude, gospodina Transijević, ajde da se ovako dogovorimo. Samo moment, gospodina Transijeviću, napišite to što želite da kažete ili ste već napisali, dajte onda predajte pa ćemo pogledati da se ne zamaramo sada s tim. Kolege branioci, ja vam se zahvaljujem na korektnoj saradnji ova tri dana u nadi da ćemo nastaviti tako da radimo i u svemu ovome što je pred nama. Pozdravljam vas, vidimo se 27.